moja svakodnevna inspiracija su moja deca, ali ono što mi se dopada u kompaniji Avon, to je mogućnost da se iskažem kroz svoju kreativnost, da zaradim, da putujem, da uživam u životu. Ovaj posao možemo da radimo i u pidžami iz udobnosti našeg doma uz svoju djecu i to je ono što Avon čini mnogo drugačijim.